I 10 ljudi, vi gledate ponovo kanal Ogi Games, a danas igramo Minecraft Hunger Games na Mineplexu, evo krećemo za 2 sekunde. I idemo odmah na centar, ok, uzeo sam bar nešto, velike afkatu. Odmah idemo tamo pravo, neko me već udara, što ne valja. Idemo ovdje, u ove kuće ima čestova, ok, jedan dobar čest. Gdje si, ma šta si napadaš naprema, hoćeš i ti da umreš, a? Uzeli smo Kid Beastmastera sa vukom. Tako, malo smo... Ti si mrtav... Oh my god! Oh my god! Oh, sine... Koliko to kilova? 4, ja mislim. Gdje sam tu? Ko? Gore išao. Sad smo odrali, znači početak smo odrali. Sad ćemo da vidimo kuda će to ići. Ok, ovdje imamo jedan chest. Evo stone sword. Ok. Ne treba mi double stone sword, imam jedan. Dovoljan je. Sad ćemo da vidimo ovdje na chest. Sad ćemo da bacimo, idemo. Ovo je mnogo jače. Ne mogu da bacim. Evo ga. Ovo ima... brate, ima je brawlera pa me je lakše ubio. Ali nema veze, početak je bio dobar. Tako da vidimo se u sljedećoj partiji. I evo, uskoro kreće sljedeća partija, ali se ja sad pitam da li da kupim brawler. Da li da kupim brawler? Već sam ga kupio, tako da koristit ćemo u ovoj partiji brawlera. Ja nisam koristio toliko brawlera, zato što nemam baš toliko taj kit. O, imam 3233 gemova. Ok, sad nekaj gdje je vest? Vest je tamo. Obično imam vest na ovoj mapi, opet ista mapa. Idemo. Ok, uzeli smo svo odelo iz chesta, liki ima iron sekiru koliko sam vidio, ja idem pravo. Ja idem u ovoj kući, ok, nema chesta, čudno. Ovdje mi ništa ne treba, chest, to. Yes. Imamo oružje. Da stražimo još ovdje, ok, pali smo vodu, imamo dobro delo. Za početak je vrh odela, a kasnije valjda ćemo bar pokupiti supply ako nešto drugo. Ok, evo ga chest, ok, full sam obučen, to odlično. Neću istražiti još ovaj da, mislim se niko lika tamo, ali nebitno, idemo gore odmah. Odmah ćemo da pređemo na gornji deo, evo ga chest, u istom chestu kao i u prošloj partiji smo našli bottle of enchanting. Ok, to, još jedan bottle of enchanting, super, ok, imamo ga dole lik jedan, sad ćemo da vidimo da li možemo da ga ubijemo. Sad ne vidim gdje je sad, mislim da je u kućici. Ti si mrtav. Yes. Ok, ja sam nenormalno dobro obučen. Sad. Oh my god. Znači ti da crkneš, bre. Ne može to tako. Dođiš kod mene, ja te ubijem, čekaj. Volim da imam ovako, puno klep, tako je. Samo da vidim sad, namestim, ok, super. Bilo bi super da nađemo tablu za čaranje, zato što kad bi začarali ovaj mač to bi kidalo mnogo, i kidalo, i skidalo. Ok, još jedan kameni mač, to ne treba, ima već jedan. Ničega, da vidimo
ovdje, nema ni tu ničega. Ovdje, ok, ima kompas, super. Eno ga tamo ili njegovo ime. Nickname. Ok. Ja, da bi ja imam brawler, ja sam se zaboravio da imam brawler. Nema ništa bitno. Bio sam i jači, obučen od njega, ali smo skoro bili isti, sam vidim da je on. Ok, 211 blokova, to je baš daleko. Tako da možemo malo da se opustimo, stavit ću ovako. Sad nema, bolje mi ovo da stane tu. Čekaj, ovdje ćemo samo da prebacimo ovako, tu nek stoji. Ok, ima brate 3 supice, moram da stavim. Ovdje. Ok, samo ćemo još ovo da bacimo. Sad fore da sve to zaobiđem. Ok, to je lako. Opa. Ok, već je bilo za supply. Ajmo da probamo da vidimo. Ok, supply skoro pada. 1088, to je tamo nekde. Možda znam, mislim da je tamo gore, na jednom brdu. Ćemo da vidimo da li je tamo. Da li si tamo supplyu? Imam si 1088, ok, nije to. Ne bi trebalo. Supply ja mislim tamo. Da. Gore. Sad ćemo da vidimo to u kućici, ja mislim da je. Da. Tu je, a sad ćemo da vidimo da li je neko tu. Ok, 60 blokova lik. Da idem. Da bi bio spreman. 51. Sada je na centru. A, eno ga tamo, dobro. Sad ću da vidim da mogu da odem tamo u kućicu. Ako već niko nije bio po supply, ako je tu. Ali ja mislim da jeste. Kućicu sigurno supply. Ok, možda se kuca deathmatch, troje nas je. Sad ćemo da vidimo da li je bio neko tu. Ok, evo ga. Nije, yes! Yes. Ok, patike mi ne trebaju. Ok, imam metalni mač, niko nije pokupio supply, ja sam jedini. I deathmatch počinje taman kad treba. Znači, jaki smo za deathmatch. Stavit ću samo ovako da mi bude. 3 supice da imam dole. Stavit ću bolje ovako. Tako. Ok. Ja sam spreman za deathmatch. Kompas mi više ne treba. Mogu onda da stavim još ovo. Tako. Deathmatch. Lik. Nemoj da me gledaš. Ovdje budem spreman za deathmatch. Neću da se tepam pred deathmatchom. Ne. Ama neću, slušaj. Beži. Samo bežim od njega. Neki border je ovdje. Ok, evo ga deathmatch. Super. Ovako, likovi su solidni. Pošćemo na svakog lika jednu žicu. Dobro, idemo, ajmo. Gdje si? Jedi, oh my god. Shit. Shit. Ne, pola srca. Ne. Ne. Ja sam pomalo samo. Nisam se nešto pribijao. Dobro, baš treće mjesto, dobro. GG. Pa, mogli bismo da odigramo još jednu partiju. Ne znam da li uzmem brawlera. Može brawlera, znači nije loš. Nije loš brawler.
I samo da vidim na postavljica stats, da li sam uradio ja ovo. Da, još 3 supply dropova trebam da pokupim. I uradio sam još jedan challenge. I bližim se Horseman kitu, što je super. Horseman kit, to je achievement kit. I samo posle da uradim još da pobedim sa Necromancer kitom. Možda ću to da snimam kad budem radio taj challenge, vidjet ću. Ok, kreće za 5 sekundi. 6, dobro. Nebitno. Ok, u svakom slučaju krećemo. Sad. Ako nađem posle još jedan diamond stikova i dijamantski meč. Dobro, nećemo još da mislimo o tome. Bitno da ja imam telefon. Ok, tabla za čaranje. Moram to da zapamtim. Ovdje je chest, 2 chesta. Ovdje je ovo. Ok, ne, malo mi fali. Diamond, tako. Ok, malo mi fali XP-a, na to sam mislio, da vidimo jednu pa mi vidim enchantujem. Ok, imam 10. Bio vatromet, tako da to odmah idem na vatromet. Dođite vamo. Ko je stvorio vatromet? Ko je stvorio vatromet? Vatromentin. Sam stvorio jesam. Gde je vatromet? Gdje izgleda gdje je vatromet? Ćemo vidjeti. Dobre. Brawler! Moći Brawlera! Yes! Moći Brawlera! Yeah! Ovo će biti posljednja partija za danas, ljudi. Okej. Imamo tabla za čaranje. Da li ovdje jeste? To sharpness, idemo, sad sam mnogo jak. Mogu sam i kapsulu za čarom, ali nema veze. Sad sam mnogo jak sa ovim swordom. Ne bi bilo loše da nađemo kompas i da tražimo ljude, ali dobro, kako bude. Što imamo ovdje? Ok, chest. To je pravi chest, znači da je neko ovdje prolazio već. Sad mi nešto sam se fajta. Volio bi da se bijem sad s nekim. Spreman sam za fajt. O, dobar dan. O, umre od gunpowder. Ok, thank you na delu. Nemam kompas, moram da se sakrijem. Ok, čuo sam nekako vatromet. Ok, imam kompas. Ok, ovamo tek. Slučno sam kliknuo 2 puta na kompas. Ne, zašto sam ga bacio na drvo? Hvala TNT tamo. Ne, nisam mogla pobaciti. Ko je TNT-a? Wow. Nisam ovo očekivao. Što još imam? Ok, imam 6 boca. Ok. Ovo nije bilo loše. Bilo je super zapravo. Sad ćemo samo da vidimo, dobro, samo nemam fishing rod još. To mi treba, okej, hrana. Okej, koliko je ovamo, supply je prošao, 336, to je negdje vamo, ali sad ne, a eno ga! O!
Ok, ima. Ne možemo da kupimo supply. O, dijamantska kapa, dođi vam. Oh my god. Daj mi mač. Yes! Yes! Imam plus 2 dijamanta. Oh my god, imam tabla za čaranje. Supica, neka supica, yes. Yes. Yes, jedi supice. Oh my god. Imamo dijamantski mač, ljudi. Da li je ovo moguće? Mislim, moguće, ali da li je moguće da sam ja dobio dijamantski mač? Ovo nisam mislila. Ok, deathmatch. Znači sad, ok, imam ovdje još jednu supicu, ali to mi je potrebno. Sad ćemo da vidimo samo šta još ovdje imamo. Ok. Imamo 2 dijamanta, mogu još jedan dijamantski mač da craftam. To je super, ali meni to ne treba. Neću da kucam DM, zato što hoću da nađem ono tablu za čaranje. Mislim da je baš u ovoj kući. Jeste. Može se kucati. Ups, nisam to htio. Ok, začinao sam. Sad ćemo samo da vidimo da li ima neko blizu. Ok, 60 blokova, moram brzo. Ajde, brzo, to stavljam na sebe. Klik. Ok, 71 blok. Znači, ljudi, ovo partija je naša. Ja pobeđujem 100%, sad ćemo samo staviti ovako. Kompas mi neće trebati zato što kukujem piletinu, čovječe. Zato što kad na deathmatchu ne možemo koristiti kompas. Znači, spreman sam. Ovaj brawler je super, brawler ima da koristim. Znači, spreman sam za deathmatch. Imam 6 strela. Dobro, to nije loše. Ova partija je nenormalno dobro prošla, znači... Ovo je kao ona partija što sam nazvao OP Diamond. Čekaj, samo... Oh my god. Ću strelama da kupim. Ti ćeš mene da gađaš. Ti ne znaš ko sam ja, bre. Ti ne znaš ko sam ja. Ti ne znate ko sam ja. Pa ti ne znaš, ej. Pa ti ne znaš. Evo supicu ja jedem i ti. Ej, pa ti ne znaš. Ma dođi. Ne, ti ćeš meni da bežiš. Sad si ga stvarno preterao. Ej, hoćeš ti meni da bežiš? Hoćeš klijent, hoćeš. Koliko supice, brate, imaš? Ajde više. Još jedan hit, ja mislim da o, napokon. Ovu partiju smo pokijali. Znači, ovu partiju smo odrali. Nemoguća partija. Ljudi. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share i subscribe. Također pogledajte prošli klip. A mi se vidimo u nekom narednom klipu. Poz!